utisci su prelepi, mi smo prezadovoljni, profesori su bili sa nama super, puno toga smo naučili, nešto što nismo znali da ovako izgleda. I nisam planirala ovim da se bavim u životu, ali eto, sad razmišljam o tom. Sad ne radim trenutno, pošto su mi djeca mala i iskreno nisam razmišljala o poslu, ali pošto je ovo izašlo preko Nacionalne službe za obuku, ja sam prihvatila i meni se ovo toliko dopalo da, evo, pre neki dan sam imala razgovor za pomoćnog kuvara, pa ćemo vidjeti da će da me pozovu.